Dobrodošli u naš novi video. Ja sam Anđela. Milica, drago mi je. Jaša. A predstavi mene, Anđela, samo video predstavljaš. Ja sam Anđelina, najbolja drugarica, drago mi je. Ovo su papirići sa delovima lica koje ćemo mazati pastom. Znači svi delovi lica, uši i ovo nam je ljudi drugi pokušaj također, zato što je Anđela prekinula video, zato što je zvala moja mama. Da pita gdje je daljinski od klime. Dobro, ajde, drži. Ovako. A ti prvo. Ne, može ti prvo. A, dobro. Nemoj najveće. Evo. Čak ja malo da se približim malo već. Piše... Podočnjaci. Zašto sam pristala na ovo? Zato što je majmun. Ljudi, već smo pečeli od prvog pokušaja. Zamisli mene, ja sam dobila ove kapke i obrve. Aha. Sad ćemo jako se peći. Znam. Nije peče. Pa. Daj drugu. Pa što stavljaš tako puno paste? Stavi malo. Ljudi, Pona mi stavila cijelu pastu na kapke. Dobro znam. Ljudi, ako budem počela da plaćam ništa strašno, to je samo od reakcije. I da, ako ona odustane ili ja odustanem, ako me jako bude pečao. Pečla. Da, pečao. Onda, ko odustane, kupuje drugome čokoladu. Da, ko prvi odustane kupuje čokoladu. Idemo. Također radit ćemo i smoothie challenge, aha. Ja nema šanse da odustanem. Dobro, nisi izbacila podreću. Ups, neću to psuti. Evo. Nemojte djeco da psujete, to je ružno. Zašto nisam? Anđela, idu mi suze, bukvalno mi idu suze. Obraz je. Dobro prolazim. Obraz je, dobro prolazim. A na obrazu ti ide najviše. Gdje si stavila pastu? Evo, zakrila sam. Približiš se vama. Vidi mi suze. Milica plaće. A to plaćam od reakcije paste. Mene to ne boli, mislim boli, ali... Da, ne boli. Ne da plaćam, ali... To je zbog rutine paste. Imaš sada pastu na obrvom. No trepavica. Aj vidi kako mi idu suze 200 na sat krivo. Vidiš, ono mene malo stavlja. Koliko se... Bukvalno se vidi u videu. Čekaj, trebam još. Trebam još stavi bre, ne vidi se na malo. No, ne peče. Sad ćete li plaćati na malo? Milica, znaš koliko plaćeš? Znamo, ne znam što. A ne znam ljudi što, stvarno ne znam što plaćam. Ajde. Suze ti oči zbog toga što plaćam. Jel vidite koliko plaćam? Ajde, suze. Si izbacila? Da, bravo ste. Sad ćemo malo. Daj Bože da bude nos, no nemoj nos. Kapci. Ovo je moj najbolji dan u životu! Kapci. To je trebalo sve mene da zadesi prvom pokušaju. Dobro što Vanja pozvala i spasila me. Ajde bre. Nema puno da staviš na slučajno. Ako puno staviš, zamazat ću ti cijelo lice kad se završi. Ja, nemoj ponovo da prekidaš. Izvinite me na trenutak, ne ti samo sebi namažem kapke i ja moram da se javim. Snimamo video, možeš malo kasnije da požavaš za neki 5 minuta. Ćao ljudi, znači sad s nama snimam. Okej. Koristim Ja se došla, sam da kažem. kao gledam. Milice. Aha, da. Ajde, moram da snimam video, čao. Stigla sam, ljudi, Sam dovoljno namazala svoje kapke. Da. Kako peče. Jesi je dostala? Ne, idem da isperam ruke. Ja i gledam od koje ispirač. Nemoj da si pipala
dala mokrim rukama. Obave. A mene pak usadala plaća. A ja ne plačem. Pa ti ni ne možeš da plaćeš, čekaj da treba. Ćao. Sad će ona dođe. Majmun mala. Sve ti je potrebavica. Znam. Želim oči, tako mi je lakše. Milica je najgore prošla, a Milici sedi. Sad da ja izvačem. Otvore oči. Aj, Ja sam izvukla obrve. Ja sam izvukla obrve. Hvala Bogu, pa dobro, neću maziti. Ajde, ispašće ti oči. Evo sam pristala na ovo. Stavljaj obrve. Stavljaj obrve ili ćeš da mi kupiš čokoladu. Joj Bože, ne mogu da otvorim oči, Anđela. Malo pasta se makne. Što? Nema veze. Mora tako. Pa, neću da mi plati čokoladu. Mi smo se tako hladili. Ja nije barsto. Otvori oči, bit će ti bolje. Ma kako bolje? Ne može da otvori oči, neće moći da gleda. Ne mogu sad mu prave. Isperi, ajde. Da ti se spagala na Kupit ću ti ja čokoladu, ajde. Jel odustaješ? Ne odustaju nikako. Ali Pa moram. ajde onda požuri. Ne mogu, moram da isperem. Ajde. Bar sa kapka pa mi ti namaži malo. Samo s kapka Dobro, ajde. ću da isperem pa mi ti namaži malo. Varalica. Sve Pa ne mogu isperi, da nemoj ti se Pa ja sam zezati. morala kapke ipak. Da, ali ja tebi stavljam malo, ti meni puno stavljaš. Neće moći da gleda. Evo ja sam. Ona je htjela se kladi. Dobro, izgubila je. Ne bi. Samo ti kapke da izgledaš. Ne, nego sve isperi, nemojte to više. Neće moći da gleda posle. Može da je ošteti oči, Anđela. Nema veze. Kako nema veze? Pa kladila se, nisam ja krivo, ne pristala, ja sam... O Bože. Pa ljudi, ovo je gotov video, nemojte mi kupati čokoladu. Ćao!